Pepa prase. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Kapetan pas. Pepa i drugari se igraju kod Denija psa. Ja sam kapetan lađe. Jedrim preko mora. Onda smo mi veseli gusari. Stigla je pošta. To je poštar, gospodin Zebra. Dobar dan vam želim. Imam razglednicu za vas. Hvala, gospodine Zebro. Doviđenja. Od koga je to, mama? Od kapetana psa. Od tate. Završava svoj put brodom oko sveta i vraća se kući. Kako uzbudljivo! Kad li će stići? Zdravo živo, gospodine Zebro. Zdravo, kapetane. Uja! Tata! Deni! Tata! Deni! Tata! Kapetan pas se vratio sa puta. Moj kapetane psu! Stigao sam, draga moja. Koliko ostaješ, tata? Za stalno. Odlučio sam, dosta je bilo putovanja. Obišao sam svet, zaradio svoje bogatstvo. A onda ga izgubio. A onda ga opet zaradio. Volim da putujem, ali nešto mi nedostaje kad nisam kod kuće. Šta to, tata? Vas dvoje, naravno. Zato kačim kapetansku kapu o klin. A sada da vam ispričam o putovanjima. Nije me bilo čak godinu dana. Oplovio sam svet. Baš skroz. Da. Šta ste radili sa druge strane? Nisi spao? Ne, držao sam se čvrsto. Kakva avantura! Nego šta? A doneo sam vam svima i poklone. Pokloni! Za Denija bubanj iz daleke džungle. Hvala, tata! Bravo, Deni! Mogu ja i glasnije? Neka, dovoljno je glasno. A za tvoje drugare doneo sam školjke sa pustog ostrva. Ako školjku prisloniš uz uvo, čuje se zvuk mora. Jeste! Ja čujem talase! A za moju dragu, najmiliju, pun kovčeg zlata i dragulja. Joj, divno. Dobro će nam doći. A, što volim što sam kod kuće. Jutro je. Kapetan pas je poranio. Tata, šta to radiš? Ispitujem vetar, Deni. Zašto? Uvek proveri pravac vetra pre no što isploviš. Ali ti više nisi mornar. O, da, obećao sam to, zar ne? Nedostaje ti more, tata. Ne, kakvo more. Samo mi nedostaje moj brod. Meni je deka pas napravio brod. Aha, isti kao moj, samo manji. Hoćeš da ga porinemo zajedno? Zvuči zabavno. Pepa i drugari su na obali bare. Zdravo živo, posado. Ima li mesta za još jedan brod na pučini? Da! Odlično. Deni, našem brodu treba kapetan. Ne može sam da plovi. Tata, hoćeš li ti da budeš naš kapetan? Vrlo rado, Deni, ako mi ti budeš prvi oficir. Dogovoreno. Da zaplovimo. Razumem, kapetane. Vetar je jugozapadni, more je mirno. Na prošloj avanturi plovio sam brodom oko sveta. Ovog puta plovim brodom preko ove bare. Kapetan pas voli da plovi preko barice. Svi vole da plove preko barice.